A sada sledi film Vera o devojci iz Leskovca koja je bila višestruki špijun u Drugom svetskom ratu. U ovom potresnom filmu igraju Jovana Stojiljković, Petar Zekavica, Aleksandar Srećković, Nikola Kojo, Tihomir Stanić, Viktor Savić, Vuk Kostić, Nebojša Dugalić, Anita Mančić, Bojan Žirović. Sada će nam se predstaviti reditelj filma Vera, Nedeljko Kovačić. Dobro večer. Zvonite. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Hvala vam na pozivu, jako mi je drago što sam večeras ovde. Nažalost, sticam okolnosti, morat ćete da vidite na mene, nažalost, umesto glumačke ekipe, tako se nekako desilo, taj sezone kad su ljudi na snimanjima, i to je sticam okolnosti, ali nadam se da ćete uživati u filmu. Ja sam veoma srećan što ste došli u ovako velikom broju, u ovako nezgodnom vremenu, i hvala vam na tome. I hvala vama na tome. Uživajte u veri i uživajte u glumačkim ostvarenjima. Zaista mislim da imamo jednu divnu glumačku podavu i da ćete se lepo zabaviti tokom filma. Hvala vam i prijatno veliko uživanje. Molim vas za jedan aplauz. Hvala vam. Hvala vam.